Sad, jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? A, tu si, Charlie. Šta to praviš? To je trofej, zar ne? Fantastično! Moraš nešto specijalno da uradiš da bi dobio trofej. Šta si to uradio? Ti nisi ništa uradio. Ne brini, Charlie. Šta misliš da uradiš nešto specijalno sada? Video sam ranije da umeš da skačeš. Da li misliš da je to naročito specijalno? Ti koristiš svoju maštu. Da li si, da li si čudovište? Okej, nisi čudovište. Jurite, čudovište. Izvini, nisam mislio da te uplašim. Ti voziš auto. Ovo je super trka Charlijevih automobila. Zamišljaš da si vozač na autotrkama. To je ekstra specijalno. Koji auto ćeš da voziš, Charlie? Crveni. Odličan izbor. Dobar izbor, Charlie. Uvek izaberi crveni. Vozači, zauzmite vaša mesta za super trku Charlijevih automobila. Šta vidiš kroz svoj teleskop? Trofej. Moraš da se trkaš da bi osvojio trofej, Charlie. Vozači, spremite se. Dozor. Kreni! Charlie, kreni! Ključ za navijanje. Baš lepo od njih što su ti pomogli. Kreni, Charlie! Pazi, Charlie! Wow! Pazi gde voziš. Odlična vožnja, Charlie. Stvarno dobra. Stižeš, Gricka! Uspori zbog neravnina, Charlie. Charlie? Sada stižeš i karamelu. O ne, tvoj auto opet mora da se navije. Kako ćeš sada da pređeš finiš liniju? Ključ za navijanje. Charlie, zar ne bi trebalo da navijaš i Grickovi karameli na auto takođe? Lepo, Charlie. To je puno pomoglo tvojim prijateljima.
A sad spremi se, kreni sad! I specijalnu nagradu za pomaganje u završavanju trke dobija Meda Charlie! Bravo, Medo Charlie! Osvojio si trofej. A auto ti je stvarno divan. Wow, šta sve možeš da učiniš pomoću mašte? Polako, Charlie. O Bože, mislim da bi trebalo da pospremiš svoje igračke, zar ne, Charlie? Čak i ako si osvojio trofej, treba da budeš uredan. Hvala, Charlie. Doviđenja, mali Medo Charlie. Vidimo se uskoro.